se nalazite u emisiji Lufting. Vi gledate emisiju Lufting, ja sam Gavrilo Rabrenović. Velika mi je čast da sa Horom Nocturno, kao njihov solista i njihov član hora, pozdravim Kraljevčane i publiku. Izuzetno važno za svako mlado biće, koje će i kasnije u svojim nekim zrelim i poznim godinama izgrađivati sebi svoju duhovnost, obrazovanje i ličnu edukaciju, izuzetno je važno, kažem, da posećuju klasičnu muziku, da je slušaju, jer to je nešto što oplemenjuje dušu, što u svakome od nas na kraju krajeva pobija ono ateističko. Tako da nešto što je božansko, što su kompozitori napisali pre 200, 300, možda 400 godina, ako sledimo samo istoriju muzike, možemo reći da je to nešto što je iskonsko, nešto čemu se vraćamo i nešto na čemu uvek treba da se radi, nadgrađuje mi sami, a i mi zajedno. Ja sam Boris Postovnik, horski operski pevač, a ovo je vaša emisija Lufting. Za nekoga je opera, usporečeno smaranje, omladinska emisija, prostit ćete mi na žargonu. Za nekoga je opera vikanje, za nekoga je opera umetnost, za nekoga je raspoloženje, za drugi ljudi opet nešto drugo. Opera je ovog trenutka moj posao, ovih 25 ljudi koji su došli sa mnom su moji kolege. Svakako da današnje vreme donosi različite promene i da nam je jednostavno nametnuto sve ono što nazivamo kičem, šundom, lošom muzikom. Isto tako nije uvek moguće ni odrediti tačne granice. Svakako da mlade treba i uputiti. To je donekle i stvar ličnog unutrašnjeg osjećaja. Ja lično ne bežim od narodne muzike u njenom izvornom, da kažem, folklornom obliku. To je nešto što je deo svih nas, makar i u tradicionalističkom smislu, ali svakako da uvek treba dati stranu i onome što nam je manje poznato, znači treba dati šansu onome čega se ponekad i plašimo, pa onda na kraju odlučiti se kada vidimo ove, čak treću, četvrtu stranu, ono što u nama prevaga. Problem zašto ljudi ne razumeju operu jeste zato što ne žele da razumeju. Kada im malo šanse sebi dali da pokušaju da makar 3 minuta saslušaju nešto, shvatili da tu ima jako smisla. I nešto što praktično traje 400 godina ili već 500 godina od prve opere kada je napisana, ne može da ne valja. A to se sve opet odnosi, znaš što hoću da kažem, odnosi se na modernu instant muziku koja će biti zaboravljena vrlo brzo. Biće zaboravljena brže nego što je napravljena. Koliko mi znači operska muzika? Dosta. Dosta, iz prostog razloga kad uđete jednom u taj svet, teško izlazite iz njega, prosto uđe u krv. Da shvatite da opera nije samo muzika, opera je život, opera je način razmišljenja, opera je stil života, opera je mnogo više od onoga što zapravo ljudi misle da jeste. A evo, ja ću svakako početi od najveselijih kompozitora kome bih ja lično podigao spomenik, koji nikad nije upropastio nijedan glas, a on je svakako jedan od najradosnijih kompozitora, to je Gioachino Rossini. Znači, pre svega Seviljski Berberin, recimo manje poznata opera Pepeljuga, duše ne toliko nepoznata, znači to su neke lakše note, Mozart, Figorova ženidba, da bi se kasnije ušlo u neka, recimo, teža dela, poput Traviate, koja nosi svoju dramatiku, tako da na kraju, kada spoznamo sve čari, misterije, teatra, znači opera je, ne zaboravimo, spoj najlepše klasične muzike, pozorišta i ljudskog glasa iznad svega, koji dominira u toj umetnosti, da se posvetimo i delima čak ranom 20. veka. Da, može se živeti od klasične muzike, ali nekako ste uvek upućeni na koketiranje sa estradom. Naprosto, to više nije ni strano, niti umetnicima napolju, ne kaže više na istoku ili na zapadu.
A nekako smo i ovde upućeni na estradu. Tako da je recimo ovaj Horić nastupao i sa Željkom Joksimovićem, i sa Nedom Ukraden, i sa Balkanikom, i sa mnogim nekim našim drugim umetnicima koji spadaju u neki drugi domen, neke druge muzike, na estrade. Mislim, zašto se stideti nekih stvari ukoliko procenite da, eto, možete nekome da poboljšate kvalitet muzike i njegovog izvođenja, a zapravo ne pripada ono vašim uskom klasičarskom. Tako da, može se živeti, ali uz koketiranje sa nečim što se zove estrada i ne sa nečim što se zove šund, nego što se zove estrada. Estrada ne mora a priori da bude šund i ne mora da bude ono što nam serviraju po pojedinim televizijama, određenih boja, da ne kažem ružičastih i tako dalje. Zapravo prave zvezde su one zvezde koje su dostupne, koje možete vidjeti na ulici i kojima možete reći dobar dan. Oni koji beže od vas i koji beže od samih sebe nisu zvezde. A da ih ne bi imenovao sada, bolje da vi sami procenite o kome pričam. Vi gledate Lufting, ali